Spomenuli ste Peleta koga ste doveli, on je skoro preminuo. Kakav je odnos sa njim bio? Evo, to je bilo, on je strašan čovek. Evo, samo jedan, da vam ispričam, jedan. Bili smo u Torontu na konferenciji vlasnici, on je bio gost naš. Kad se završila konferencija, naš sastanci se završila, tu je Midija, njih 50 roku Peleta, naravno. Ja izađem, mene žena čeka tamo do 20 metara da idemo na ovaj večeru, jer je trajalo negde do jedno 5-6 sati. I čeka me tamo i ja odem tamo, pozdravim se s njom i okrenem se, vidim iz grupe Segura, Pele, da izađe napolje, ide pravo kod nas. Pozdravi se sa Gordanom mojom i sa mnom i kaže, kako su moje dve prijateljice, Sandra i Jasmina? To je pre 2 godine bilo kad je on došao pa je vodio, pa smo išli na Santa Cruz na pesku tamo, vodio i kupio im sladolede i sve i oni su ga obožavale, su ga one njih za ruke vodi tamo po plaži i tako. I on je posle 2 godine, umeđu vremenu je sreo sigurno 1000 druge dece, kakav je to čovek bio i mozak. I to ja sam se zapanjio, rekao, Pele, how did you remember that? He said, I always remember people that I love. Pa kažem, how many people you love? He said, the whole world. I love the whole world. I tako je istina bilo, da on je stvarno znao je da voli i da i bude svakome da kaže lepu stvar i to je, on je bio fantastičan čovek. Svi su ga, pa ceo svet, pa videli ste sad šta je, kako je bilo, to je... Oproštaj. Da.